Jeftiný FIFA konci. I FIFA pointsi. FIFA.com. Agar Hrvatska. Idemo Serbians. Doći vam. Ogi. E, ovaj Ogi igra od 7 ujutro. Ogi tim. Možda uđemo neki tim da je onaj Crnogorac. Crnogorac. Da dođemo tu da i pobijemo sve kiki. Ovaj mi miš poludio. Gdje si, brate, ođi. Idemo ljudi, bože, pomozi, šta ja pričam. Kupim ove, evo ljudi. Vidite ovo su vam coinsi ovi ovdje, ovo tu sve. Ljudi, možda počnemo igrati FIFA 14, imam FIFA 14. Preko Origina, ali ne znam što neće da se instalira. Imam full verziju. Pa ćemo vidjeti ako bude moglo da se skine, pa da igramo malo, da je cepnemo. Možda i neke ana. Imamo i sponzora. Isto da znate. Jezda je malo rano, ali aj, imamo ih. Imamo, već primijetili ste FIFA. Coinsi. FIFA tačka, ono kao intro ono, za FIFA coinse. Biće link u deskripciji ako ćete da kupite FIFA coinsi. FIFA coinse, oni su mi sponzori i ako ćete možete tu kupiti FIFA coinsi i pointsi. Ono kad se na kraju rekao FIFA.com, samo nemojte to ukucati na Google, nego ukucajte FIFA coinsi.com, a možete u klipu, bit će u svakom klipu ovo u deskripciji, pa ćete moći tu da kupite FIFA coins i points za FIFA 14 i FIFA 15 na PlayStationu, Xbox ili PC. Gdje si koji? Sam dođi bre bolano ovdje, dođi Amar Edco. Dođi vamo, jedi se bruder. Srbijan, eto bratski, to tako. To te volim tako kad to radeš. Sada se uliki kako bi ga pojeo. Što se to meni dešava? Kakav sam ja Konjislav. Ma pojedite, boli me uvo. Jedite sve. Opa, deseti, valja se, hoće se, može se, nema se. Nismo više deseti. Srbija. Au. Movie make. E, ajmo da se zovemo Movie Maker. Ljudi, mi se zovemo Movie Maker. Dobri, batku, umakse. Dođi bolan vam. O, kako ga ne mogu pojesti, bolan.
E ti si me pojao, mrš. Moram proći odavde, a ovde ne mogu da živim. Idi tamo, idi tamo, idi. Što me svi napadaju? Morao sam. Ogi tim. Dođite, braćo, vamo. Dođi da te poje... Čekaj, ogi tim. Ogi tim. Ajmo, ogi tim. Brate, što je ovo? Hajduk. Umak se bula. Kako sam se spasio, ljudi, o... Sad, ajmo like za ovo. Žen. Sprdan se. Ogi, dođi, batko. Ne? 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 Spasio sam te. Spasio sam te, ti sad mene spasi. Spasio sam te, bre. Ajmo ovako. Možda se... Ne, sad smo isti. Sad smo... Morao sam ovdje da umra, mislim, čovječe. Ne mogu ja podržim. Ja dajem što je vaj, evo. Op, op, op. Srbija. Op. Ludilo, čovječe. Lu... Tu, batko! Srbija najjača, Srbija... Najjača, jel? Najjača, sad ćeš ti da vidiš najjača. Ništa, ništa se nije tako. Sad ste ga najbali, dođite vamo. Ogi tim. Nećeš me pojesti. Obare. Maksa, odavde ova Srbija. Ogi. Ogi. Uf. Teško ovo, puno. Ne zavlačim ti se ja tamo bolana. E kaka sam ja ratar dušu ovo. Pravi sam konjisla. Ovaj napisao Ogi tim, a neće da bude u timo, pa nek se nasi bre. Kibo, tim. Hajde bre. Edice, edice. Edice. Ej, Ogi, daj mi malo. Daj mi malo, ja sam te helobo. Evo ti još malo. Sad ćemo, koga ćemo sad izbrati? Sad ćemo... Ajmo. Šta je ovo? Luka. Luka. Pojedi ga! Strpaj ga bre. Hmm.
Ja mislim da bi to bio kraj za ovaj klip. I ostavit ćete like, share i subscribe. Biće link u deskripciji za FIFA coinse i FIFA pointse i nešto više. Ostavite like, share i subscribe.